Znači, jesi ti pio nešto? Rakiju. Rakiju? Rakiju, nisam, ali... Nisi pio rakiju jer bi te pustio krošake da si pio. Nemojte, gospodine, pa zdrave rakije, dajte mu jednu rakiju da popije malo. A može li... Šta je ovo? Pepsi. Šta je bre ovo? Jebote, Bog, to nije normalno. Pa ti znaš, ja ne pijem soke. O, čemu to? Jebeti, ode fas... O. Enterijer li beš ili eksterijer? Može, snimite da vidimo. Daj kameru... Gospodine, soki! Kameru... Oj, Bog, šta ste odali, gospodine? Čekaj, gde beš ovo sad? Na zvušnik. A? Na najlevi. Čekaj, kljuna. Pa gde na levi? Pa ovde. Pa ajde, pokaži. E. Evo. E, ima malo neke fleke. Alo. Tu, gde sam da kljunuo? Vidim kljuna. A gospodine, zašto ste pljunali? Koji je to sok? Molim? Koji je to sok? Pa neki sok.